Nedelja. I cijela ta atmosfera pesme, ti zaista možeš da doživiš i da vidiš šta se tu dešava i kao taj soliter i sve to, mislim, toliko jednostavno, toliko lepo. Zana je predstavljala novu pevačicu, Natašu Živković, koja je otpevala Rukuj se rukuj. Sedim ja sa mamom i gledam pesmu i kažem, mama, ovi kako su krenuli, ja ću budem sledeća. Cura njega toliko voli da ga uljudno i fino pita što i mene nekad ne povedaš. Koju muziku voli i zašto? Jelena Živanović iz grupe Zana, 3 note, nedelja, 14:30, RTV 1.